da kažemo da je konačno vreme da prosveta dođe na prvo mesto. Na prvo mesto je uvek u nekoj predizbornoj kampanji u rečima, ali nikada na delima. Negde već evo 10 godina čekamo platne razrede, odnosno konačno čekamo naše mesto u ovoj sferi obrazovanja. Najavili su nam da ćemo to imati 2015. godine kada smo potpisali sporazum sa vladom Republike Srbije i kao odgovorni ljudi i mi učimo decu odgovornosti i učimo ih tome da budu odgovorni. Čekali smo to, imali te štrajkove, imali upozorenja, negde je to najavljeno bilo da će se desiti 2018. godine. Vlada izašla zaključkom svojim, obavezala se da će u naredne dve godine povećati zaradu prosvetnim radnicima 14,6, a onda naredne godine na 35%, jer smo u odnosu na ostale sektore obrazovanja kasnili već godinama, da bi se ti platni razredi ponovo odložili za ko zna koju godinu, možda 2021. verovatnije 2022. a možda 3. 4. 5. u zavisnosti kako izbori odgovaraju, tako oni to i odlažu. Ono što je indikativno je to da smo dobili neka sektorska povećanja kojima se mi i dalje odvajamo od ostalih u branšama u javnom sektoru, beže oni nama po tim zaradama, ali ni to nije najvažnije, mi želimo definitivno našem obrazovanju i prosvetnom sistemu u opšti društvu najbolje. Ono što je aktuelno je da je nastava na daljinu konačno, nadam se, gotova. Nadamo se tome da nećemo nastavljati ovim tempom u septembru. Puna su usta ljudima u ministarstvu da je ta nastava uspela, jeste, ali je uspela zahvaljujući samo nastavnicima, roditeljima i deci. Nastavnici i roditelji i deca su koristili svoje resurse, koristili svoje laptopove, svoje računare, svoje telefone, plaćali svoj internet da bi izgurali ovu školsku godinu i tako moram i da kažem, izgurali ovu školsku godinu. Ono što je takođe aktuelno su i naši dogovori sa vladom Republike Srbije, pošto već 10 godina radimo na tome da ukrupnjavamo sistem, racionalizaciju unutar sistema, konkurse, dali smo zeleno svetlo da početkom godine krenu konkursi, mi doprineli tome jer smo u radnim grupama u Ministarstvu prosvete za praćenje angažovanja, za razliku od ostalih sektora nemamo prijem radnika kao ostali, nego negde sa jednog mesta na drugo naše radnike kada postanu tehnološki višak premestamo. Veliki smo novac uštedili državi, taj novac se nije preli u džepove prosvetnih radnika, ali evo još jednog problema. Bez obzira što smo dogovorili sa vladom Republike Srbije da na ta mesta konkurišu, imaju prednost radnici koji rade godinama, koji su tu bili godinama podobni i radili u interesu dece, sistema, odnosno obrazovanja, tog trenutka se desilo da sada imamo pritiske, da to ne budu baš ti ljudi, da budu neki novi ljudi, neki drugi ljudi i mi to nećemo dozvoliti. Dogovor koji smo napravili sa vladom Republike Srbije početkom januara poštovaćemo, nadamo se da će buduće ministarstvo prosvete, odnosno nadležne inspekcije, reagovati ovim povodom. Možemo da kažemo da mi imamo i presudu tim povodom, odnosno da su ljudi koji su godinama radili u obrazovanju imali prednost u odnosu na ostale. Kako će se dalje razvijati, obaveštavaćemo.